U okviru reforme gimnazije Bora Stanković u Vranju učenicima su na raspolaganju novi izborni predmeti, a jedan od njih je i jezik, mediji i kultura. Učenici prve godine koji su se odlučili za ovaj predmet posetili su televiziju Vranjska Plus i prvi put se susreli sa ovim poslom. Oni su se upoznali sa radom naše medijske kuće, informisali se o novinarskom poslu, o televizijskom programu kao i o tehničkim kapacitetima televizije. Neki od njih oprobali su se i u ulozi voditelja. Osnovani smo otprilike, koliko već ima, 2016. godine, šest godina će sada biti u aprilu. Otvaramo ono što ćemo pratiti od toga dnevnog što je aktualno, ono što mi procenimo da je važno za našu lokalnu sredinu pre svega, pa i za naše medije. Kad ih dogovorimo, idemo na određene destinacije, odnosno terene gde se prave razgovori sa njima i to nam služi za izjave, odnosno one tonske delove. Snimaju se kadrovi televizijski koji su u skladu sa temom o kojoj se govori. Dakle, onaj pisani deo da bi se pokrio slikom, tako da se taj prilog, dakle, sastoji iz tog tonskog, odnosno pisanog dela. Ovo, imamo i montažera koji ulazi kao treći član ekipe, koji montira ono što je doneto sa terena. Posle toga, od tih svih priloga koje tako uradimo, pravi se raspored i na kraju urednik naravno pravi raspored šta će ići prvo, šta u sredini i onda se pakuje, ide najava priloga, pa onda određeni prilog. Sad ne znam koliko možete da me razumete. Ako vam bilo što nije jasno, pitajte. I može neko od vas da proba. Zaista tokom godine, ne znam koliko po broju bih u proseku rekla, ali radimo veliki broj autorskih emisija, kulture, obrazovanja, zdravstva, sporta. Odrade veliki broj emisiji od značaja za građane koji žive na ovom području. Kad kažete dobroveče, poštovani gledalci, večera sa nama u studiju je taj i taj, mi ćemo razgovarati na tu i tu temu. I dok to je najteže. Meni je uvek to bilo najteže. Poštovani gledalci, dobar dan. Moje ime je Minja Mitić. Moj vaš gost danas je Luka Stajić. Luka, koliko mi znamo, ti voliš da sviraš klavir. Kako ti je to napravo? Pa da, ja sam išao u osnovnu muzičku školu i to sam završio, ali dan danas još uvek volim da sviram ponekad, jer nekako na taj način opuštam se i zaista volim i muziku generalno, a posebno klavir. Kako ti je bilo u muzičkoj školi? Pa to je bio jedan lep period, bilo je puno obaveza, ali mislim kad nešto volite nije vam teško. Da li imaš neko omiljeno delo koje voliš da sviraš? Pa volim da sviram, na primjer, za Elizu od Beethovena. Da li bi mogla da nam se predstaviš? Bobana Ćućuz iz gimnazije, Bora Stanković, prvo dva. Zbog čega si zapravo danas ovde? Pa profesorka nam je omogućila da dođemo i da vidimo kako sve izgleda iza kulisa i mogu reći da mi se baš sviđa. Da li bi nekada volila da se baviš ovim poslom? Pa razmišljala sam o tome, ali ne konkretno novinarstvo, ali posao gde će trebati javni nastup. A zbog čega si baš kao izborni predmet izabrala jezik, medije i kultura? Pa imala sam mnogo preporuka, koliko od učenika, toliko i od roditelja i svih, i plus je tu naša... Naši gosti bili su oduševljeni, raspoloženi za priču, a mnogi od njih su doneli odluku da se bave ovim poslom. Ja sam u odeljenju prvo dva i idem na predmet jezik, medije i kultura. Voljela bih da mi nešto kažeš više o tom predmetu, o čemu je zapravo reč, šta vi tu učite? Pa mi tu pričamo o medijima, pričamo o jeziku, pričamo o kulturi našeg naroda i do sada smo učili o javnom nastupu, šta čini dobar javni nastup, kao i o tome od čega se sastoje mediji i kakve sve vrste medije ima. Malo si se oprobala u ulozi voditelja, kako ti se dopalo? Pa bilo je veoma lepo, ali bilo je također puno treme prisutno. Kako ti se dopada televizija? Veoma je lepo i nisam očekivala da će ovako da izgleda. Pa veoma je lepo i atmosfera je super i prijatna je baš. Da li si možda razmišljala da se baviš ovim pozivom?
Pa zapravo ne toliko, ali će javni nastup svakako da mi bude od velike značaja, od velikog značaja, zato što planiram da se bavim, da budem advokat u stvari. Evo da čujem tvoje utiske, vi ste imali kao kratku improvizaciju programa, kako ti se dopalo? Pa bilo je veoma zanimljivo, ja sam otprilike bio upućen kako sve to izgleda, ali ipak nije svejedno kad sedemo na voditeljsko mesto. Mislim ne na voditeljsko, inače ispred kamera. U čemu je lepota ovog predmeta? Pa dosta toga možemo da naučimo, pre svega o javnom nastupu i o medijima i kako treba da se ponašamo pred kamerama, generalno pred publikom. Tvoje razmišljanje o budućnosti? Pa razmišljao sam da se bavim čak i medijima i generalno novinarstvom, ali ne znam, vidjet ćemo. Da li si ti možda razmišljala da se jednog dana baviš medijima? Pa kada sam bila mala, dosta sam volila da sam u društvu ljudi i dalje volim i mislim da bih mogla, možda ne celog života, ali bih volila da se upravom što više sfera, naravno što kada su ljudi u pitanju, tako da možda nekada, ko zna. A recimo što se tiče tvojih trenutnih interesovanja u školi? Školskih, pa volim ovaj izborni predmet, volim srpski jezik jako, nekad i biologiju, ali volila bih kasnije da upišem kriminalistiku. Svakako volim rad sa ljudima ili psihologiju, to bi mi onako prijelo dosta. Ne znam, vidjet ćemo. Da li si zamišljala da će ovako izgledati jedna televizija? Pa ja mislim da sam bila ovde nekada, ali to je bilo možda u osnovnoj školi, onako na početku, sa mamom, pošto ona radi tamo, ali ne mogu da se setim. Mislim da je bilo dosta drugačije nego sada i manji prostor, koliko se meni čini, mada možda sam nešto pomešala. Svakako nije me razočaralo. Zato što mi je na samom početku delovao jako zanimljivo i mislim da možemo da naučimo stvari koje će nam trebati tokom života. Dobro, kada gledaš televiziju, kako zamišljaš da to sve izgleda? Pa iskreno, zamišljala sam dosta drugačije sve ovo i sviđa mi se i možda mi je donekle i promenilo mišljenje o tome da li zapravo želim nekada se bavim ovim u životu. Da li si je to tvoju odluku sada, si donela konačnu odluku ili si odustala možda od ideje? Pa nisam odustala, ali nikada pre nisam imala to u planu. Kakvi su ti utisci danas prilikom posete televizije? Pa, ova poseta je ispunila moje očekivanja. Studio je lepši nego što sam mislila, a pre svega ljudi koji su nas dočekali, dočekali su nas toplo i dobila sam odgovore na sva postavljena pitanja i više nego dovoljno odgovora, tako da pomoglo mi je da nekako rešim tu svoju dilemu da li želim da se bavim ovim poslom ili ne, a verujem da će pomoći i ostalima ako ikad dođu ovde u posetu. I koja je odluka da li želiš da se baviš ovim poslom i šta bi voljela da budeš? Pa definitivno nešto što će da obuhvata javne nastupe, govore, moje izražavanje kao i srpski jezik. Lepše nego što sam mislio, atmosfera je iznenađujuće prijatna i deluje mi veoma zanimljivo ovaj posao i ceo studij. Da li bi se bavio ovim poslom i šta bi volio da budeš? Pa možda bi volio da se bavim ovim poslom. Sa njima u poseti bile su i profesorke ove obrazovne ustanove Nela Dimitrijević i Elizabeta Tirnanić. Od pre 4 godine u okviru reforme gimnazija uvedeni su i takozvani obavezni izborni predmeti. Jezik, mediji i kultura je samo jedan od predmeta u paketu koji učenici mogu birati u prvom i drugom razredu gimnazije. U trećem i četvrtom se menjaju predmeti, ali takođe postoje izborni predmeti. Ovo je praktično predmet za 21. vek. Ono što je učenicima veoma bitno da ovladaju medijskom pismenošću, s tim da se čitava nastava u okviru prvog razreda odvija kroz 3 modula. Prvi modul je javni nastup, to smo već završili. Sada polako ulazimo u svet medija sa ciljem da postignemo određeni nivo medijske pismenosti i da učenici budu spremni za izazove vremena koje ih očekuju u narednim godinama. I treći modul je kultura, odnosno sve ono što čini kulturu u najširem mogućem smislu. To je ono čime ćemo se baviti do kraja ove školske godine. Došli smo ovde u posetu studiju da se deca upoznaju sa onim što na času radimo, da praktično to vide. Jako smo se lepo proveli. Ja mislim da meni se izuzetno sviđalo, nadam i njima. Nadam se i njima. Izabrali su ovaj predmet i mislim da se njima i predmet sviđao, puno toga uče, što smo ovde produbili svoja znanja i oni, čak i ja. I tako bilo nam i prelepo. Zahvaljujemo se na gostovanju.